sam sad govorio, da, da, sreća vaša, pa ste na mene naišli. Sorry, da, kod mene su sve takve, završite to pičenice, pa idemo na jedno mesto. Da, kažem, da, da, čuti, znači, stvarno to. Ajmo, foliraj se malo, ono, budi kino, budi ono, budi, kenka budi. Vojko, brate. Kaže, kenka ne može glasno pričati. Pa može. Da. Bravo. Sreća vaša, pa ste na mene naišli. To oni on pričam, da, da, sreća vaša, pa ste na mene naišli. Već sam zaboravio line, ako se i sreća. Ajmo line. Sreća vaša, pa ste na mene, da mene su sve tako. U toj si ulaz. Ajde, zapite piće, idemo na jedno mesto. Kamera! Otišla. Da, da, sva sreća na mene ste naišli. Kod mene su sve takve, poštene, za udaju. Ajde mi da idemo na jedno mesto da vidimo što možemo da uradimo. Rez. U principu, po, ali, tako ne ide tebi. Ali, ali da. Šta je? Dobro je. E, dobro, posle idemo u pub, ali sad završa, sad idemo u osmu scenu gde nam trebaju svi. Hoćeš pub ovde da napravimo, devojke da su tu negde. I poslednja scena za, za kazino, gde nam svi trebaju. Ovo je poslednja osma scena. Zovite sve za kazino i da završamo to osmo. I onda idu devojke.